Pa to je baš lako je skijate. Antena. Odlučile smo, kak je Saša Buneta bio na skijanju, a svi znamo koliko je povratak godišnjeg stresan. Jel da? Stresan. I onda smo ga odlučile dočekat s pivicama, s pancericama, da mu prilagodba bude lakša. Ima neka skijaška poznata pjesma. Dobro mi došel, prijatelj. Htjela tebi da ti kućaš bude, da ti prilagodba bude lakša. Ali puno pancerice. Ali sada do kraja šikte ćete biti u pancericama. Da, znate kako je meni bilo? 6 dana, svaki dan od jutra do mraka. Užas kako je bilo, a? A jel ti lakše dok su ti odhopčani? Užasno, na skijanju ti bude užasno. Užasno. I ja bi rađe u tom hodala nego štiklama, fakat, baš mi je samo ovak sam, a znaš kako dobro skijam, gledaj, Marta me naučila. Pa ti možeš i sad na snježnu kraljicu. Majko, s kim ja radim, majko moja? Stvari koje voliš. Antena.